Ja nikad nisam zadovoljen, voleo bi da je to bolje, ali nije ni tako baš strašno loše. Imamo baš takav eksponencijalni rast koji se mogao očekivati, koji mi potpuno nesumnjivo bio da nisu preduzete sve ove mere. I mora da se naglasi da su mere jako korisne, bar što se epidemije tiče. Koliko su korisne ljudima i koliko gunđaju, to zaista ne mogu ja da ni na koji način pomognem. Mislim da je u ovoj situaciji, to treba se naglasi, vlast ove zemlje pokazala potpuno razumevanje za epidemiološku situaciju. Čak u određenim trenucima sa podacima koji su imali, jasno su i mene ubedili da je neophodno sprovoditi tako oštre mere. Šta to znači? Ako vi imate toliki import slučajeva iz inostranstva, ne možete više to jednostavno da kontrolišete. I zbog toga su ove mere nešto što mora da podrži struka. Ne kaže da to s radošću radi, ali itekako daje rezultate i tek će da se vide ti rezultati. Proći će vreme, nažalost svaki dan je težak, ali ja sam uvek govorio, ovo je borba za svaki dan. Nažalost, danas smo izgubili jedan život, pobeda je dan kada ne gubimo život. Svaki dan u kome ne gubimo život je pobeda.